Осушите. Па он од Кавказско племе, са Кавказа, и са стари Јерменије. Да ли истина да и данас таму постои област која се зове Албанија? Има. И јо што е врло интересантно, мене е један Јерменин лингвиста рекао, па ми Шиптари, ваши Шиптари сматрамо нашим племенам, они су живели у... Јерменија е била моћна краљевина на Кавказу. Они су живели у Јермениј.